Radimo, radimo, vodimo. Nismo snimali TikTokove. Ne. Ja sam profesionalni. Kafe džoku pijamo, radimo. I nisam to ni najavila, bre, trebala sam da te najavim. Šta si izrao pre Zoki, ajde. Da, šta će to bi najava? Ajde, bre, molim te. Ja zvezda na zvezda. Zoki, u teba najava. Ajde, znaš što ovdje što treba da radiš? Kuc, kuc. Kuc, kuc i daj ljubiš.